Da, da. Evo, jutros, naravno, žena je izašla prva na posao i vidjela ovaj grafit napisan. Šokac, komunjara. I izbušene su mi sve četiri gume na Mazda CX-7 i to ne jedan put, nego više puta. Ustao sam se, obuku izašao vam pogledao. Ništa. To je kampanja HDZ-a. Da li je bila policija? Pozvana je policija, napravili su uviđaj, napravili su mediji, čak se i protukandidat pojavio i rekao da su i njemu nudili da se to sam napravi.